Hvala puno World of Warshipsu na sponzorisanju ovog videa. World of Warships je vrhunska taktička igra u kojoj upravljate i ratujete velikim istorijskim brodovima. Možete da igrate sa svojim prijateljima i možete također da igrate u timovima. Postoje brutalne mape i preko 200 brodova. Registrujte se putem linka u opisu ovog videa da bi dobili specijalni paket koji košta 25 eura. U tom paketu dobijate 200 dabluna, 2 prejaka broda, 20 vatrenih kamuflaža, 2,5 milijuna kredita, 7 dana premium akaunta i vrijedi samo za one koji se registruju prvi put. Registrujte se i isprobajte ovu jako dobru igricu i usput ćete da dobijete jako dobar specijalan paket. Tako da šta čekaš, buraz moj, link ti je dole u deskripciji, skini i probaj. World of Warships. Ljudi moji, neki dan smo Impe i ja preživljavali na Creeper ostrvu 24 sata, ali danas odlučili smo da preživljajemo na Skeleton ostrvu, ne 24 sata, koliko ćemo preživljavati, Impe, brate moj, halo? Pa koliko nam se bude dalo, ili može? E pa može, može, buraz moj. Uglavnom, braćo, vi obavezno svi lajkujte ovaj video, znači zato što je ovo ostrvo, pa realno gledajući, ne zna se koje je brutalnije, da li ovo Skeleton ostrvo ili Creeper ostrvo. A vi zaključite, znači, na kraju ovog videa, tačnije kada vam pokažemo ovo ostrvo kako izgleda. Uglavnom, Impe, brate moj, koliko ćemo mi lajkova na ovom videu, a? Šta kažeš? Ajmo 18.000 lajkova. 18.000, znači, ljudi, čuli ste ga, i isto tako, lupte svi subscribe i upalite to zvonce. E sad im padine, burazeru moj, znači, da li si ti spreman? Gledaj ti ovo, buraz moj, već od ovdje, dužvam, ne F5, pogled, nemoj da me slučajno ureš, gledajte kako izgleda. Znači, brutalno izgleda. E sad, odakle da počnemo, Impe? Nije ovo Creeper, nego Skeleton. Kretin. Ma na to sam mislio. Pravi Skeleton. Pravi Skeleton, čovjeka. Znači, što uradi, Impe? Držao sam shift kako sam pao, ja nekom tam. Pa ti smotan, 100%. I kako ćeš sad popit? Evo, Irona ima tu. Gdje je Iron? Tu je Iron. Dobro je, nek je tu, znači, buraz moj, uglavnom, ljudi moj, ja za početak, normalno, vidite i sami, nemam ništa, znači, ovdje, nemam bukvalno ništa, ovaj, materijala, tako da moramo da napravimo sebi prvu alat, a posle, normalno, sve ostalo, slušaj, Impadine, ja sam došao na još jednu ideju, možda je malo brutalnija, kada istražimo ovo ostrvo, u ovom videu, da odemo do Spider ostrva, znači, šta ti misliš na to? Hej, može, ja sam za. Halo, Spider ostrvo nam je tu, tako da idemo na Spider ostrvo, a vi dole u komentarima pišite na koje ostrvo želite da idemo sljedeće. Znači, halo, hoćete da idemo na Impetovo ostrvo, znači ima čak Impetovo ostrvo. Kako moje ostrvo? Ti normalan. Pa konjsko ostrvo, buraz. Ne majmunski, ima majmuna. Kažem, ne znam da li ima majmuna, ali možemo da vidimo to kasnije. Moguće sve da ima, znači moguće, nije isključeno. E sad, ljudi moji, mi pravimo sljedeće. Pratite sad dešavanja, znači nemojte se zezat, pravimo, ljudi. I halo, šta mi je sad najbolje da pravim? Da li prvo da napravim pikeks ili lopatu? Aj pikeks. Pa mislim da je dobro da napravim. Pikeks pa lopatu. Pikeks pa lopatu. Uglavnom, znači ovaj skeleton je neki snježni skeleton, kao što možete da vidite. Znači stvarno brutalno. Ovaj skeleton nije normalan. Impe. Eto, mogu li ja doći tu, mogu li ja doći tu? Ne možeš, ja se penjem gore, čekaj. Pa što se penjiš? Jo, ja se kopa ovaj snijeg kolu, gledaj ovo buraz moj. Halo, Impe! Halo, majmune! E, iskopo sam malo ovaj, mislim imam neki grudvi, ovo ono, pa rekao da se gađamo, džes? Nemoj da me sad pogodio, poginjuću, bez izme, majmune. Mogu li te, op, Impe, a? Normalan. Šta je buraz moj, vidim te, nemoj virt, im padne buraz, evo, pomoć ti ja. Šta nemoj virt, dvom te gađam, buraz moj, znači už... Ne! Impe, šalio se ja, nemoj buraz moj, nemoj, ovo je napeto, ljudi moji, ajmo dalje, gdje bi sad mogli da idemo? Jo, Impe! Što ne? Da šta bi mi mogli? Pa, ja tek sad bolam, sve vrijeme gledam u ovom pravcu, tek sam sad skonto da je ovo delfin ispred nas. Stvarno ima i mačka, delfin, enderman, jao, ovo da ima, halo, ma ima da bude prezanimljivo. Slušaj, Impe. Ima jedan problem, što ne? Koji problem, šta je? Pa ne imamo kamena, ovo je ostrovo, Andesite ostrovo, vidi ovo, mali. Slušaj, majmune, bogati Andesite, nemoj zezat. Ozbiljno, slušaj, ima ovdje neki čest. Ima ovdje neki čest, to sam namirsao, znači to sam namirsao, Impe, da li ću ja poginit tako? Ne, Impe!
Ma šta je bilo kada padne, neću poginuti. Neću poginuti, znači, ima u čestu? Samo lagano, ne znam šta ima u čestu, sad ćemo da vidimo. Opa, jao, impe, impe prazboj, pa elajtrice, elajtrice, dijamanti, znači imamo svega i sve. Impe, daj mi elajtru, daj mi nešto. Jesi vidio šta ima u čestu? Pa vidio sam, ali nisam, razumiješ, nisam uzeo u ruke, impe, daj mi nešto. Dijamant mi dao. Daj mi ono elajtru, majmune jedan da možemo ići po ostrovima sljedećim, znači nemoj me zezat, nemoj me zezat, bacaj, bacaj kad ti kažem. Evo ti još ovako tri dijamanta. Ne interesuju mi dijamanti. Znači, impe, impe, vidi čovječe kako izgleda ovo ovdje, alo. Evo ti i ovo ti, evo ti. Dođ vam, molim te, brate, dođ vam, vidi ovo životat. Jo, braćo, pas samo impe. Ajoj, kako izgleda ostrvo jezivo, znači ja ne mogu da vjerujem. Vidi dole kakvi su ovi skeletoni. Jao, znači ovo je brutalno. Obavezno, ljudi moji, dole u komentarima ocijente ovo skeleton ostrvo od 1 do 10. Iskreno, za sad pa možda neka osmica. Znači osmica, je sad. Znaš šta, šta? Ja bi, what the fuck, izraslo drvo u meni. Impe, šta? Šta se dešava, buraz? Lavu, Šone, dolaze lavu, dolaze lavu. Oj, impe! Oj! Što poginu? Ne! Oj, impe, preživim sam ostao. Joj, preživi, oj, dobro je, dobro je, joj, kako se izvuče, sreća, pa stavi ovo elajtru, nemoj se smijen, majmune. Ljudi, kad mi srce nesade, šta je? Šone, unutra nešto ima, ja sam vidio neki prazan. Pa ja sam vidio, ja sam vidio, ajmo da vidimo, ljudi moji, šta se ovdje dešava. Šone, stani, evo ti ovo, evo ti ovo. Šta je, koji, evo ti malo drveta. Evo ti malo drveta, napravim sebi od dijamanta. Slušaj, ja sam moram malo da te ovako malo izgađam. Uplaši me, nemoj, molim. Ma mora malo, mora. Oj, impe, pade, pade, oj. Vidj, ne da se, ne da se. Ne da se, budala, pa to ti je. Šta si rekao da napravim ja? Napravim se pikeks od dijamanta i imač. Pa bravo, majmune, znači taman imamo toliko. Znači, impe, pa kako si napravio kad si mi dao sam jedan dijamant? Halo? Jesi to ti sebi napravio pikeks sa meni? Hvala ti će čuvi neču, pa ja samo lopatu mogu napraviti. Ne. Daj barem lopatu, hvala. Daj barem lopatu dijamantsku. Vidi ovo, molim. Čekaj, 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 polako im, padine. Šta je bilo? Ajde. Evo ja sam stavio ovdje da nam ne mogu ništa. Au, buraz moj, pazi. Pa, dobar, dobar, ubili smo ga. Vidi unutra kako izgleda, znači. Šta je ovo neki parkour šove? Ne znam, čekaj, jel se može tu uskočiti? Može se tu uskočiti. Može, okej. Šta sad? Imao šta gore, impe? E, impe. Impe! Pa ti pogine, budaletno je. Živ sam, živ sam, ništa ne slučam. Jesi živ kad si poginu, kretinu. A majko moja mila. Jel imaš sada lajtru i ovo sve? Imam, imam, sve mi je ostalo. Kako ti je ostalo, budaletno je? Pa ne imam pojma, valjda takav svijet. Ljud moj, ja bi rekao da zdolo ove njegove neke rude, ovo ono je neke zezancije pa pod, nisam tačno siguran, ali nema veze. Nisam mislio na rude, nego na iteme, impe buraz, halo. Aj, Šone, u pravosti. Pa ja šta sam već u pravo, pa nisam ja ćeo, aj joj, pa šta da ti kažem. Hajmo da ih sve pobijemo. Imam, ne smijem ja, ne smijem ja, buraz, ako ja uđem i ja ću pogit, ne ima toga. Evo tebi moja elajtra i evo ti ovo sve, tako da ti sad potrudi. Ti sad potrudi, ja ću vjerovat u tebe. Znači, halo. Kako se leti? Halo, šta kako se? Pa stavi elajtru na sebi, jebu, da li čovjek. Nećeš, one. Pa znam ja da nećem, ja leti ovo koji inače, burazno. Hoće, čekaj. Znači, ja idem. Nemoj, poginčeš ti. Gotov si ti, poginčeš, burazno. Joj, ne smijem, Šone, ne smijem, Boga. Pa vidim ja da ne smiješ, uopće brašno u tebi, impe. Hop, evo ga, leti. Gotov je, ljudi moji, impe sad gine. Gledajte ovo, znači, gledaj. Opa, to je to, živ sam, živ sam, ne znam jer sam pokupio stvar, nisam, joj! Pa džabas ti preživio, džabas ti preživio, impe imaš ti helta, imaš ti helta, pitam te. Valjda imam, čekaj, čekaj, čekaj. Bježi, bježi, bježi! Opa! Jesi li, jesi li, jesi li, jesi uzio lajk? Moje stvari, Šone, ništa se ne brini. Gore sam poginuo, dobro. Majmune, halo, halo, požuri kretinu, pa noć pade dok ti dođe. Ma evo me. A ja ne mogu da vjerujem, pa šta se zadržao toliko, bolam bolam. Evo ti, elajtra, evo ti raketa. Slušaj, ti si smotan, za medalje je smotan, ja ti kažem. Dobro, hajmo gore spavati. Šta je bolam dobro, gdje je tu dobro što smotan, jes normalno? Ma budemo da spavamo. Pa, impe! Dobre, dobre, neće reko da poleti. Slušaj, majmune, ne! Impe! Ja ne znam, u vost, op, dobro, živ sam. Evo me, tu sam. Slušaj, ono, ne ješ spava dok ti ja ne kažem. Kako je spoginuo, gdje je spoginuo ovdje?
Pa ovdje kak sam sletio pogun, evo ovdje pogun. Ma ti si smotan 100%, lezi i spavaj sad. Joj, dobro jutro. Jesti majmun, halo, nemoj prdit ovdje majmune, slušaj. Ja bi tebi nešto predložio. Šta mi je predložio? Da idemo odavde s ovog ostra. Što da idemo? Ma da idemo bilo gdje, sam da idemo. Pa ima i tog, i ja sam zato, tako da uzmaj ove krevete, vraćaj mi krevete, aj ne vezi, nek budu kod tebe. Znači slušaj, idemo ovamo na Spider ostrovo, buraz moj. Realno gledajući ovu ostrovo smo ovdje istražili i ništa tu nema special sada ti nešto kažeš. Mislim ono ostrovo lijepo izgleda, ali vjerujem da je dosta zanimljivije ovo ovdje Spider ostrovo, tako da idemo, znači Impe. Halo, molim, aj buraz, ja mogu poginti Impe. Oj. Nemoj da gineš, sam polako, samo lagano. Dobar, ko će volam, jo Impe, pas se, ovdje nas već odmah na početku čekaju neki spajderi, to je to. Pauc, tu čovječe, ubij. To je to, samo lagano, joj. Ajde da se ugrijemo, što. Evo hljeba, uzmi hljeba. Pa imam ja dovoljno, ko se buraz moj, ne trebam, znači samo lagano. E vidiš šta dobu, ovo je dosta bolje ostrovo i već mi na prvu, znači, djeluje onako, ovaj... Zanimljiviji. Pa i zanimljiviji, a i djelujem da imam, da možemo da pronađemo dosta više stvari. Tamo mi glupo, na primjer, slušaj, tamo mi glupo, buraz moj, samo imamo, ovaj, nemamo nikako stona, razumiješ, samo jedan ili dva bloka imamo. Šta je, Jess je odšao Impe. Evo me. Gdje? Joj, letim, čekaj, brate moj, vidi šta sam pronašao. Ova Impe, konj, znači ova Impe... Vraćaj se gore, evo me, tu sam. Vidi ovo ovamo, znači dođi, ovdje uđeš, ima neka rupa, vidiš. Jaaa... Ja bi to sada mi istražimo, vidim šta sam. Jo, čekaj, ali ne bi ja da ulijećem tu sa lajtrom, ajmo mi ovako. Može. Ajmo mi ovako, buraz moj, samo lagano. Znači, moguće, halo, bilo dobro kad pronaš sad još dijamanata, razumiješ? Ubijaj, ubijaj, šore, ubijaj. Polako, ne skiraj se, što on, jao, ovo su oni otrovni, Impe. Ovo su oni otrovni, pa dobro, pazi, jest logično da na ostrovu pauka budu sve vrste paukova, razumiješ? Da sam sad dobro to rekao, valjda sam dobro rekao. Ma ja šta s nego, vidiš, ono, našao sam ovaj... Evo dođi da vidiš, minecart sam našao. Gdje jes našao? Evo ovdje, vidi. Pa dobro, ja mislim da ima i ovamo. Znači ima i odvam buraz moj, ima svega i svačega ovdje, znači ovo je brutalno. Odvam, vidi ovdje TNT, gledaj ovo, TNT ima. Šta je tu? Ne bi ja ovamo išao, izgleda da je tu onaj spawner. Šta je tu Impe? Još dole. Jo, nemoj da se mi izgubimo, ovo je nešto poput nekog laverinta. Ije, slušaj im padne. Jao, dođi vam, gledaj na F5 kako izgleda. Au, ali dobro izgleda, čovječe, šta je? Nema šta, stvarno je brutalno. Iskreno da budem buraz, ovo mi je ostrovo dosta bolje od onog tamo, od skeletona. Ma milion puta. Znači 100%, ajmo sad, znaš kako ćemo se mi najlakše vratiti, evo ovako. Opa, op, dobar, joj, naučio sam stjetat, sam se moraš da okrećeš, to ti je to buraz. Pa, ti konja, tek sad naučio. Pa vidio sam, ja tek sad naučio, a ti dva put već poginuo majmun. Joj, buraz moj, znaš li ti, čovječe, kakvu bi mi kuću ovdje mogli da napravimo, a? Daš dobro mjesto za kuću, čovječe. Pa još te već dobro mjesto za kuću, ali dođi vam sad, ostavite, halo, vrata je blok, vrati gdje je bio blok, vrati blok gdje je bio. Aj, može i tako. Znači, ljudi moji, dođu vam Impe da odjavim ovaj video. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite brata Impeta i to je to. Veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro. Poj!